Brate, vamo su ti vrata otvorena su širom, tamo ti je sprint, izvoli zalje. Brate, ja nisam došao ovde da se svađam s tobom, brate, zvao si me lepo da dođem, razumeš? Crna golubice, ko ti noćas ljubi lice, zbog te ljubomore, ja imam noćne more. Crna golubice, ko ti noćas ljubi lice, zbog te ljubomore, ja imam noćne more. Dobro veče, dobar dan i dobrodošli u novo pevanje i novi motovlog Verglači i Verglačice. Ja sad vozim ovako biciklu, me razumete, i sve je fes. Kakav je plan za večeras? Znači, Kecević me zvao, on je u Čeneju tamo negde. Tako da idem do njega i onda ono... Vidjet ćemo, ići ćemo da se provozamo i šta ćemo da radimo dalje. Tako da, katujem sve do Čeneja. I evo nas ljudi, tu smo. To bi trebalo da bude brat Kecović. Desi, keso je! Dobro reče, poštovanje Filip. Desi, vrate. Poštovanje, poštovanje. Daj malo! Daj malo da vidim toga Krapovića. Uš, kako je lep čač. Hoćeš malo? Gde je čovjek? Evo, brate, zvao me ovaj ludak. Se vozimo. Kako je? Nije baš dobro. Šta je ovo, šta se ovo pokrili? Ružno svoje, tako treba pre zimi zimu. Šta ovo? Da. Šta je ovo? A? Yamaha, otvori pogod. A što, brate, na bočnoj nozi, brate? Kako da ga stavim? Pa, brate, ne valja ti ovako na bočnoj nozi. Brate, ne valja. Pa gde da ga stavim, da ga gatače za papu? Pa obesi ga ovako ko vešalicu, brate. E, pa zauzeta vešalica. Ko ono kad sušiš meso, brate, znaš. Ček, šta ne, pa šta priča? Brate, ne valja da stoji ovako na levu stranu, brate. Pa leva vila se, brate, više sabija. Priča. Brate, ja ti ozbiljno kažem. Priča. Brate, leva vila trpi više opterećenja. Priča. Brate, nagnuta na levu stranu, šta je s tobom? U vezi, ima druž, imaš vama jednu vilu, drugu vilu spojena ti u Sloveniji. Ma, brate, nagnuto je u levu stranu, brate, trpi više od terećenja, brate. Znaš da sad mene bati u redima. Dedu, šta ješ dobro? Daj, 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 to je normalno. Družan, ako ti ide van Osovina, i ako ti Osovina drži viljuške zajedno u jednoj ravni. Nemoš pojma. Ne, ba, brate, nemoš pojma, brate, ajde, beži. Na nekom nagibu, skrećiš u krivinu, ovako ti ide nagib. Onda ti jedna vila gore, druga ti je dola. Pa tako radi na ovom motoru, što ima dve vile posebno napred. Brate, ja sam ti rekao, ti kako hoćeš. Pa ti si druže, vratar, ja ne znam šta ti priznam. Brate, ajde. Ovo teba nisam očekio. Dokaži, brate. Šta da dokaži? Brate, dokaži. Evo. Ja, vidja Krapović, ja. A kako? Ja ne znam kako ti dobro. Jesi napunio pun rezervoar goriva? Što? Jesi napunio? Da. Znate, za zimu. Što za zimu? Ne smiješ na pola rezervara da ti bude... Što šta će biti? Zarađat će im plastični rezervoar. Pa da. Ne smije da ti bude unutra ovog vazduha. Vidi šta priča, vidi šta je vam. Kakvi ste vi neprofesionalci, strašno. Strašno. A iza Đuleta sam znao da je retar. Ja sam ne moram da vjačka. Ja ne znam, Filipe, stvarno šta je stvarno. Brate, nagni ga i na bivile, pa ćeš da vidiš. Pa šta, evo ti, druže, šta, jesi ti normalno, pogledaj šta radimo. Ja ne znam, druže, jesi ti prvo zvao, brate. Brate, vamo su ti vrata, otvorena su širom, tamo ti je sprint, izvoli dalje. Ja sam, nemoj mi se znaješ, objasni. Kako? Znači imaš Osovinu koja ti ide kroz jednu vilu i ulazi u drugu vilu. Zavrće se. Imaš vamo distancere, kako god se ovo zove, dolaze do ležara, stiska, znači kad zavrne, stisnu se vila. Ako se ova vila ne može da se digne gore, a da se ne digne vila, znači tebi se automatski točki. Isto tako kad uđeš u jednu lupu, dižu ti sobe vile, ne rade. Ja šta jesi gledao nekada kako bilo ovako da ti rade, to čak ti stoji u sredini, ne lebdi šta rade. Dobro, moram zapaliti ga, ja sam ti nervirao. Znači, ova izjava, ovo je pobjeda. Brate, ja nisam došao ovde da se svađam s tobom, brate, zvao si me lepo da dođem, razumeš? Ja te sa...
Dobro, ljudi moji, ovo baš nije bilo kako sam očekivao, krenuo sam baš lepo raspoložen, kao što se mogli vidjeti na početku motovloga, krenuo sam da pevam i to sve, brate, i lik mi ispreskača onako. Evo, vratio sam se iz Šene i on je još ostao tamo. Iskreno, stvarno sam iznenađen, tako da... Stvarno ne znam šta da kažem, nisam ostavio celu raspravu, to jest neću da ostavim celu raspravu u klipu, jer ono, baš su teške reči pale sa njegove strane. Tako da, stvarno ne znam šta bih vam rekao, tako da, eto, ljudi moji, to bi, ovde bih da završim klip, ne, kući, brate, ne znam šta da radim više, to je to, brate.